Ovde je došao Holbruk pre 4 godine, ako se sećate, i rekao Srbija će morati da bira između Kosova i Evrope, a ako izabere Kosovo, izgubit će i Kosovo i Evropu. E sad, meni se nekad čini da vi sada pokušavate da naterate Evropu da bira između Kosova i Srbije, odnosno da ako hoće nezavisno Kosovo, ne može dobiti Srbiju. U pravu ste, Holbruk je bio u jesen 2003. u Beogradu, bio je tada sa Bernarom Kušnerom, ja sam razgovarao sa njime i naravno ostao mi upečatljivo taj u sećanju taj razgovor i pominjanje tog izbora. Ili Kosovo ili Srbija, ako hoćete Kosovo, odreknite se Evropske, ili Evropske unije, ako hoćete Evropu, odreknite se Kosovo, ako hoćete Kosovo, odreknite se Evropu. Ali ono što mi činimo je nešto drugo. Mi na neki način šaljemo poruku Evropi da poštuje svoje vlastite evropske vrednosti i da ne vodi Holbrukovu, odnosno američku politiku, već da vodi svoju evropsku politiku. I da smo tu pomalo u pravu, pokazuje jednostavno ovo kolebanje, bez obzira na to na što će stvari izaći među evropskim zemljama. Da li je ovo pravo rešenje da se prekrši povelja, da se prekrši rezolucija 1244, da se nametne rešenje jednoj zemlji od strane organizacija koja njima ne pripada formalno, govorimo o NATO i govorimo o Evropskoj uniji. I da se to sve čini ne u Evropi, nego preko okeana. Ne bih sada povezan ovaj ruski aranžman i ovu temu Kosova i izbora, ali činjenica je da će taj gasovod, kad bude magistralni, povezivati u suštini dve evropske zemlje preko Srbije. U ovom trenutku Bugarsku i Italiju, a vidjet ćemo ko će se tu još pojaviti. Ključno pitanje je ovo, mi imamo, ne liči vama to na jednu dosta pasivnu politiku oko Srbije i gubila Kosovo kad je bila slaba, dobijala ga kad je bila jaka. Prosto šta mi, kako i građani možda objasnite da se mi odričemo nečega što bi moglo da bude napredak u jednom civilizacijskom, kulturnom, tehničkom i ekonomskom smislu, zbog odbrane nečega što obično svetu izgleda formalno, je ne može da popije kafu u Prištini, prosto ne može da ode i nema osjećaj više da je Kosovo našo. Zar vam se ne čini da je dovoljna ustavna preambula i skupštinska deklaracija? Zašto sad od jednog koalicijskog partnera koji je u teškoj situaciji, prosto u nezgodnoj izbornoj bici jednog, sa ovim aneksom traži nešto što se ne mora ni ratifikovati u Skupštini na kraju, pozivajući se upravo na to. I to stvara utisak malo da se vladina koalicija, koja je, ja se slažem, dosta uradila za ove 2-3 godine koliko je tu, da je taj konac između konopac koji je vezuje, da nije ivici pucanja prosto, i ljudi sa zebnjom se bude i razmišljaju da li ćemo imati uskoro i parlamentarne izbore koji Srbiji jedno ovako teško i dosta situacije mogu da odvedu u nekom drugom pravcu. Pitanje je ono odgovornosti, mere, do koje tačke se može zatezati taj konopac koalicije? Pa ja mislim da ako taj konopac zatežemo, ako se uopšte može zatezati, govoriti o zatezanju konopca, ako radite pravu stvar i ako ono što činite se zasniva na poštovanju prava međunarodnog i vašeg unutrašnjeg, onda čini mi se da se tu ipak ne radi o jednom isključivom stavu. Mi smo godinama koje su za nama pokazali da je Srbiji stalo da bude u Evropskoj uniji i puno toga uradili. I isto je više nego jasno da smo možda uradili više od nekih zemalja koje su postale članice Evropske unije, ali iz određenih geostrateških vojnih razloga ih je trebalo pre uvesti u Evropsku uniju. Dakle, urađeno je mnogo. Prema tome, to opredeljenje uopšte nije sporno. I ono što je urađeno ne može nestati. Ti zakoni, ta orijentacija i sve ostalo to stoji. Svem toga postoje ti različiti stepeni integrisanosti u Evropskoj uniji. Prosto, mislim da to nije ili-ili, nije crno ili belo. Ono što je urađeno stoji za nas. Znate, mi smo godinu dana imali prekid u pregovorima. Možda je potrebno i sada se neke stvari razjasne, ali ova druga stvar koja se tiče Kosova je krajnje načelna. I prosto, znate, postoji samo jedan pravni način da Kosovo postane nezavisno, a to je da se Srbija njega odrekne, tačnije rečeno da ga pokloni. Ili što bi rekli pravnici, da se ugovorom o poklonu odrekne Kosova.
Mi prosto to ne smemo da dopustimo. I sad, naravno, to nije tako jednostavno, slažem se, i potpuno razumevajući ovo vaše zalaganje za meru, ja mislim da to mi zaista radimo, pokušavajući da pronađemo tu pravu meru između saradnje sa Evropskom unijom, čak i ovakvim okolnostima, utoliko je taj napor utoliko veći, ali s druge strane, očuvanja nečega što je deo Srbije, što ova generacija nema pravo da pokloni, ni po Ustavu, ni po nekim moralnim načelima, i prosto da se tako nismo ponašali, ne bi bilo ni ovih pregovora koji su trajali pune 2 godine i koji su ipak neke stvari pokazali. Pokazali su da je Kosovo postalo globalni ili svetski problem i da se tiče samog poštovanja ili nepoštovanja međunarodnog prava i međunarodnog poretka. I da naopako rešenje secesijom Kosova može biti uvod i u ozbiljno ugrožavanje autoriteta Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti. Dobro, ali koliko izjasni izvinja, ali koliko shvatam, vi nemate primjedbi ni na ponašanje gospodina Tadića u tom pravcu. Pa, ja bih bio za to da se jednostavno naš stav, na koji smo obavezni, imajući u vidu rezoluciju Skupštine, do kraja i jasno istakne. Ne vidim zaista koji bi problem bio u tome da se kaže i da se jednim sporazom to utanači i jednim zaključkom vlade definiše da u slučaju odluke o dolasku misije Evropske unije na Kosovo i njenog dolaska na Kosovo se poništava ovaj prethodni sporazum. Znate, to je uvod u nove pregovore. Ne treba zaboraviti jednu stvar. Nedopustivo je sa kojom lakoćom i sa kojom namorom od samog početka su pregovori vođeni i prekinuti. Zaista, ja sam bio taj prvi svedok te brutalne ocene da u Njujorku u Savetu bezbednosti 19. decembra da pregovore dalje ne treba voditi, da ne postoji mogućnost da se dve strane saglase, ne postoji mogućnost kompromisa. Pa ne postoji mogućnost kompromisa zato što jedna strana krši pravo, druga ga poštuje. I zato što velike sile, pogotovo ona preko Kana, podržava onu stranu albansku koja se zalaže za kršenje prava. Ili, to je rečeno još ranije u ovim zaključcima samita Evropske unije, kaže se pregovori su iscrpljeni, mislim. Pogledajte sam taj izraz. Mislim, toliko puta se, kad je reč o složenim stvarima koji se ne tiču jedne male zemlje kakva je Srbija, nego se tiču međunarodnog prava, osnovnih principa na kojima ono počiva, ulaže se dodatni napor da se dođe do nekog rešenja. Pregovori se ne prekidaju. To je prosto tako. Gospodine predsjedniče, upravo ste pomenuli veliku silu preko okeana. Da li po vašem mišljenju Amerika presudno utiče na odnos Zapada prema Kosovu, jer pre neki dan Ljubljanski dnevnik i Politika objavili su interni dokument slovenačke vlade o razgovorima slovenačkih i američkih diplomata, gde je američka strana na neki način izdavala uputstva o tome kakav odnos treba da ima prema Kosovu zemlja koja predsedava Evropskom unijom, ako sam dobro citirao. Da, radi se o zabelešci u jednom razgovoru koje je politički direktor Slovenačkog ministarstva spoljnih poslova vodio u Vašingtonu, Slovenija predstavljajući Evropskom unijom, i tu se nalaze direktive, instrukcije ili uputstvo, zapravo pojednostavljeno rečeno, o razbijanju jedne male zemlje. Dakle, vidimo kako jedna velika sila pravi uputstvo kako bi se jedna mala zemlja mogla razbiti. I naravno, u sprovođenju tog uputstva treba da učestvuje Evropska unija. Tako da, zaista je to eklatantan primer. Mogli smo se na druge načine naslušati u izjavama koje su dolazile, u razgovorima koji su vođeni, ali ovo je školski primer, znate, mislim, ostaje za istoriju jednostavno ta zabeleška koja je objavio Dnevnik, a zatim i Politika. Kako vi možete da reagujete na to? Pa reagujemo jednostavno na taj način što stvari obelodanjujemo. Znate, kada se borite za ispravnu i pravu stvar i pozivate na pravo, a borite protiv nekoga ko je moćniji, onda to uvek činite na taj način što stvari činite javnim. Sad, kad o ovome govorim, prosto govorim o nečemu što je moje lično iskustvo iz disidentsko, opoziciono, iz 70. godina pa nadalje u borbi protiv jednog autoritarnog režima. Mislim da to nismo činili javno i glasno koliko smo mogli. Naravno, stvari bi krenule i išle u jednom mnogo nepovoljnijem pravcu. To je jedini način borbe.